72-godišnji Vukomir Babić iz Kušićke Ravne Gore prešao je 20 km po snegu od pola metra kako bi stigao u centar Kušića. Na leđima je sve vreme nosio paket od 20 kg. Kaže, to je deo poklona koji sprema da preko sutra, kada pođe u Beograd, sinu odnese na naselje. Sutra će istom maršrutom sa novim paketom, a preko sutra i prase, pa onda autobusom u prestonicu. Ovo išao sam malo duže, zato što sam imao 20 kg nosio na leđima. Ide za Beograd, svi mi pravi naselje, pa moram da donose pomalo negdje će. Pa moram da donose ovako svaki dan pomalo, ne može s kolima se ide tamo i nema niko. Treba sad da donesem prase, pa treba sir, pa treba kajmak, pa treba... I kako vi uspevate u tim godinama? Pa 28 godina sam ja putao na posao ovde. 10 km od tudi 10 nazad, 20 km. Na posao ja sam bio kuhar u školi ovde. Ja sam ne plašio, ja sam jednom pao metar i po sneg i ovaj... Iz Beograda mene tamo komšće zovu kako, ja se smijem, na. Kaže, rekao, dobro, pa kako se smiješ, kaže, koliko je snijeg, pa rekao, nije pao u junu mesecu, rekao, pao u januar, kad moje vreme. Od dede Vukomira mnogi bi imali šta da nauče. Posvetio se životu na selu bez stresa i tenzije. Decenijama je pešačio, radio razne poslove, a nikada u životu kod lekara nije bio. Ja ne idem lekar. Nikad niste bili kod lekara? Nikad. Koliko ste rekli da imate godina? 72. Pa ste nekad bili bolesni? Nisam. Mislim, pa nisam išao ovako, mislim, dobro, ja sam išao ovdje kad sam radio u kuhinju, to je drugo što sam išao na sanitarni pregled, na 6 mjeseci, to sam morao, nisam, bog bolesti nikad. Pa ja nisam u životu temperaturu imao. Je li ima još ljudi gore u zaseoku? Gotovo je, sve manje. Koliko vas je? Pa ima nas možda. Vestino, to je sve preko 50 godina. I pomažete li se? Pa ne može se pomoći kad se mato. Svaki ima svoje, nema to više snage. To. Gdje je mlada snaga, onda se ovaj pomaže. I znači sad nazad, pa kad ćete stignete? Svijete za sat, nešto. Nije mu teško. Naprotiv, srećan je zbog sina i snaje što su se skućili i ovi mu kilometri po snegu i mrazu nisu ni dugi ni naporni.